Sa Sloba se oženio, Kija rešila da mu pokaže šta je izgubio Kristina. Kija Kockar završila je sa reality karijerom otkako je pobedila u Zadruzi 1 barem za sada. Ona se pronašla u muzici i od tada snima pesme, duete, a sada sprema i album Prvenac. Pored toga, ona je rešila da se posveti i karijeri dizajnera, te je rešila da proizvodi stvari i pokrenula je svoj brend. Kija je pokazala prve modele i zagolicala maštu fanovima kako će sve izgledati. Nagađa se da je reč o kupaćim kostimima. Više ostaje da saznamo kada se Kristina Kockar o tome oglasi. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.